stari život. Bio sam u paklu droge preko 10 godina. Sada imam 36 godina. Sa 25 godina sam čuo evanđelje. Čuo sam priču o Isusu Hristu koji spašava ljude. Bio sam totalno rasturen. Jednostavno, nisam imao nadu za budućnost. I onda sam predao svoj život Hristu i doživeo oslobođenje. Pre 6 godina, pošto sam bio u programu Teen Challenge Raskršća 2 godine, kada sam izašao iz programa, razmišljao sam čime bi mogao da se počnem baviti u životu, pošto od nečeg treba da se živi. Pre toga ništa, baš nešto puno nisam radio, niti sam poznavao nešto o biznisu ili tim stvarima. I pošto sam završio školu za stolara, mislio sam daj da probam to da radim. I Bog mi je dao snagu da se borim. Bog mi je tada stavio viziju. Počeo sam od nule. Bukvalno nisam imao bušilicu jednu, ali sam imao veru u Boga. I posle 6 godina ulaganja i rada i truda sam došao do jednog nivoa. Taj moment gde sam prepoznao da ljudi žele kvalitet i da jedino to može da pomogne u biznisu i da jedino to može da te dovede do nekog nivoa gde možeš da prosperiraš u tome. Da se ne dešava sve danas i odmah, nego da je nešto ulaganje u budućnost. I da jedino tim ulaganjem možeš da profitiraš i da jedino tim ulaganjem možeš da doživiš ispunjenje ono koje ti treba. Koje i sam posao može da ti pruži. Ako voliš to da radiš. Ja ovim poslom koji se bavim jednostavno inspiriše me. Daje mi snagu, motiviše me. Volim kada napravimo kvalitetan nameštaj i ljudi uživaju u tome. Obožavam to da radim. Danas, rekao sam da sam počeo, bukvalno sam sam sklapao nameštaj, išao na montaže. I onda malo po malo, korak po korak, Bog mi je dao da mogu da zaposlim ljude, Bog mi je dao da mogu da otvorim firmu. Danas imam 2 zaposlena, radim i ja. Danas imamo puno zadovoljnih klijenata, sarađujemo sa raznim dizajnerima nameštaja. Pre 3 godine dobio sam viziju da trebam da uložim u jedan showroom ili salon nameštaja gde će ljudi moći da vide ono s čim se ja bavim i ono šta ja radim. I gde ćemo ne samo pričom, nego i delom pokazati njima šta mi u stvari želimo. Tako da sam se udružio sa prijateljem koji radi tapacirani deo nameštaja, a ja taj stolarski deo, i onda smo napravili zajedno showroom. To je bio pun pogodak. To je bio pogodak gde smo ljudima pokazali stvarno šta mi radimo. I još na jedan veći nivo smo otišli. I danas sam zadovoljan, zahvalan sam na svemu, sretan sam što imamo ovo, ali naučio sam u poslu kroz ove godine da jednostavno se ide korak po korak, nivo po nivo, i kako se osvoji jedan nivo, idemo dalje. Mi smo osvojili jedan nivo, sad želim da idem dalje. To bi nazvao proširenje biznisa. Voleo bi da radim na međunarodnom nivou, voleo bi da izvozim nameštaj, verujem da sa našim kvalitetom možemo da pariramo evropskom tržištu ili bilo kom drugom. Verujem da ne samo ja ili moj prijatelj, nego jednostavno ljudi u Srbiji su kvalitetni majstori, kvalitetni. Tako da danas, sada trenutno vizija koja mi je dalje je da moram da kupim mašine da bi mogao da pariram na tržištu, da bi mogao da pariram brzinom, kvalitetom i da bi mi ostajao novac u radionici, da ne bi odlazio puno na usluge i na stvari koje se trenutno dešavaju. Tako da, to je neka
trenutna moja vizija, verujem da će se to ostvariti i verujem da ću uspeti i u tome. S ovim snimkom bi voleo samo da ohrabrim ljude, da ako ti neko kaže nešto da ne možeš, pobedi to. Ja sam bukvalno počeo od nule i verovao sam da mogu da pobedim. I evo me danas sedim ovde i svedočim o tome da može da se uspe i da stvari dobre tek dolaze.